sada si stigao prvi na ovom krosu, koliko je to tebi značajno, jesi radostan? Trenirao sam i radio sam vežbe. Jel inače treniraš nešto, jesi baviš sportom? Šta treniraš? Fudbal. Odlično, jel sada prvi put učestvuješ na ovom krosu? Da. I pobedio si. Čestitam. Ništa ne treniraš? Živo si da se tako. I stigla si prva? Da. Jesi radosna zbog toga? Koliko ti ovo znači? Imam 5,5 godine i izvrtit sam šumajski cvet. Trenirala sam malo izvrtit kad smo došli, isto smo malo trenirali.